Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Sa nama u studiju Ljiljana Stanišić, Lis Kurir. Dobro jutro, dobrodošla. I Dragomir Petronjević, član Gradskog veća. Dobro jutro, Ivana. Dobro jutro. Dobrodošli. Evo, trudimo se da mnogo turista dovedemo u naš grad. Imamo puno ponude. Zaista nam je grad prelep. Na koji način mi to radimo? Borimo se na raznim tržištima. Beograd je prestonica za Novu godinu Evrope, je li tako? Iako nismo primljeni Evropsku uniju, ali nezvanična prestonica. Mi smo evropska prestonica, to što nismo u Evropskoj uniji, mi smo na tom putu, ali smo stari evropski narod i evropska prestonica uvijek bili od kad Beograd postoji. Kad je bio Singij i Dunav, bio je prestonica Evrope. Čak i u najgorim vremenima ratova i sankcija bili smo prestonica slatkog života, grad greha i to smo ostali. I sad je to kapitalizovano i sad smo mi centar turista u Evropi. Pa to je politička stabilnost, ona je važna i slika u svetu koja je promenjena i o Republici Srbiji, naravno i o gradu Beogradu. Mi koji smo ovdje, ja sam rođen i odrastao u Beogradu i znam da je ta slika koja je pravljena tim ratnim godinama u Beogradu bila netačna, kao što svi mi ovdje znamo, ali sada je ta slika promenjena najviše zahvaljujući predsjedniku Aleksandru Vučiću dok je bio premijer i tom spoljnom politikom koju mi imamo gde dobrim odnosima i sa predsjednikom Kine Xi Jinpingom da nama dolazi mnogo više turista iz Kine. Oni su, vidjet ćemo ove godine, vjerojatno će biti na drugom mestu. Prošle godine su bili na trećem mestu. Najviše nam turista dolazi, na primjer, iz Turske. Na drugom mestu je Izrael, na trećem mestu je Narodna Republika Kina, mada u ovoj godini kako stvari stoje, mislim da će ovu godinu na drugom mestu završiti turisti iz Narodne Republike Kine, što je dobro. Mi smo imali u prošloj godini 2.179.996 noćenja. Šta Turci jedu ovdje? Oni dođu ovdje i shvate da je kao u Turskoj, i ćevapi, i hrana, i sve kao da su kod kuće. Znate šta je, ono što je naša najveća prednost je to naše kućno vaspitanje, taj naš duh, gostoprimstvo, znači koje mi imamo tu toplinu koju imamo, ali mi smo takvi kao narod. Može da razne priče su, pogotovo u tim ratnim godinama, bile netačne o nama, ali svako ko dođe u grad Beograd ili Republiku Srbiju, neko od naših prelepih banja i mnogo turističkih atrakcija koje mi imamo u Republici Srbiji, on uvek se vrati sa lepim utiscima. Mi smo bezbedan grad. Pogledajte velike gradove u Evropi. Primjer Pariz, tamo postoje kvartovi gde ne smete da uđete. Pa sad ne sme da se uđe ni na Jelisejska polja. Dobro, sad oni trenutno imaju taj problem. Ja se nadam da će ga brzo rešiti, jer svaka nestabilnost nije dobra, pogotovo. Ja ne želim stvarno nikome. Ono što ne želim svom gradu i svojoj zemlji, ne želim ni jednoj drugoj zemlji. Ali hoću da kažem da smo mi jedan od najbezbednijih gradova u Evropi. Vi ovdje možete da dođete kao turista, možete da se izgubite, da odete u bilo koji deo Beograda, od Ripnja do Batajnice, i vi nećete imati problem. Može samo neko da vam pomogne kako i na koji način da se vratite do centra grada ili do vašeg hotela. Može li neki stran da se izgubi u Beogradu? Pa može, dešava se često. Ali oni ovdje, oni svi baš time oduševe što uvijek dobiju pomoć, dobiju ospeh, neko upute ih ljudi da dođu do željene adrese, zato što uz sav naš program, trud i koji naravno donosi uspeh, znate, nas napadaju za rasvetu. Ja ne znam gde, u kojoj zemlji na planeti Zemlji postoji neko ko ne uloži novac, a zaradi novac. Zaista nam grad izgleda prelepo. Pogledajte Šmajdanski park, na primjer. Ja sam s mojoj ćerke Slaviju. Pogledajte centar, pogledajte, imamo sad i rubnih opština koje su okićene. Mi želimo da u celom gradu, naša sama od 2014. jeste strategija da ne odvajamo da građane prvog i drugog reda ili ko gde živi. Svi su Beograđani. Da li on živeo u Ripnju ili živeo u centru na Starom gradu ili Savskom vencu, oni nam potpuno isti Beograđani. Gledamo da svima napravimo jednake uslove za život. Naravno, i nas je sramota što u 21. veku negde dovodimo asfalt, ali
jednostavno nije rađeno, sistemski nije rađeno kako treba i mi šta ćemo? Napravili smo sistem, ima novca koliko ima, ravnomerno razvijamo ceo grad. Ali naravno da ulažemo u te delove Beograda i sa više rasvete i boljom rasvetom i jačim programima, zato što ti turisti koji ovde dolaze, tih 2.179.996 noćenja je direktan novac u budžet Republike Srbije. Oni troše novac kod naših ugostitelja, oni troše novac kod naših taksi prevoznika, oni troše novac na suvenire, oni troše novac u Beogradu. Taj novac zarađuju naši građani, oni plaćaju porez. Vidimo, postoje to je taj novac koji ulažemo. Vrhunski hoteli, postoje butik hoteli, postoje hosteli. Beograd nikad nije imao takvu ponudu. Pa ne, imat ćemo još veću ponudu, jer se još gradi hotela na teritoriji grada Beograda do 2020. Imamo i čuvene lance. Tako je, 115 hotela, bit će i u sklopu projekta Beograd na vodi, to jest 2 hotela u drugoj fazi. Tako da mi gledamo da oživljavamo svaki deo našeg grada i da kako mi možemo se borimo za tim ponudom se mi borimo za te turiste. Evo, na primjer, tržište koje još nismo dovoljno razvili i na kome ćemo raditi našom proslavljenom glumačkom zvezdom u sledećoj godini na promociji je Ruska federacija. To je generalno rusko govorno područje. Evo, radite samo 46.000. Sa Milošem Bikovićem upravo radimo program zato što je on proslavljena zvezda i dogovorili smo se i krećemo u sledećoj godini korak po korak. Biće tu i nekih projekata koji su... Ne, radite i neki film. Radit ćemo. Kakav je to film? Pa Hotel Beograd je još uvijek radni naziv. Pregovaramo o tome, ne bih izlazio sa detaljima sa ruskom produkcijskom kućom Yellow Black and White. Imamo memorandum o razumevanju koji je prvi korak, koji je potpisan sa gradonačelnikom gospodinom Radojičićem pre već 2 meseca. Dogovaramo da sledeću godinu šta mi želimo? Pa želimo ako se snimi taj film i ako bude radni naziv je Hotel Beograd, da upravo predstavimo tu atmosferu na ruskom govornom području i da povećamo broj turista iz tih zemalja. Tu kako uložim, ako je gledanost serije Kuhinja koja je bila i Hotel Eleanor koja je isto produkcijska kuća radila, bila oko 166 miliona šerova. Znači, nama treba 0,1% od tih ljudi koji bi pogledalo taj film da dođe u Beograd i mi onda već imamo još 160.000 novih turista. Tako da je upravo... A pogotovo što je Hotel Beograd bio jedan od najčuvenijih hotela u Moskvi na Arbatu. Tako je. Sad bio je Beograd 1 i 2, sad se drugčije zovu. Postoje i dalje ti hoteli i Rusi znaju šta je to bilo. Marice, znate koje su 3 razloga? Eto, kad se igrom slučaja pitam strance koji dođu u Srbiju, imala sam priliku zaista dosta njih da pitam i kažem šta vam se najviše ovde sviđa. Prvo kažu noćni život, onda kažu dobra hrana i jeftina, a 3. razlog su lepe žene. Pa, mi jesmo lepo. To je prvo, ne treće. To sam htjela samo ako gradati. Ali postoji sad još jedan razlog. Pa radi i muzej, radi Narodni muzej, radi Muzej savremene umetnosti, otvoreni muzej iluzija. Da bih ja držao u muzeju. Naravno, ali je važno da radimo na toj široj ponudi, zato što kada dođe turista, imamo razne vrste turista. Neko dolazi, na primjer, samo u shopping. Zato nama treba i Louis Vuitton, nama fali još radnje. Radimo i na tim projektima. Pa imali smo čak i nešto pa se zatvorilo, koliko se ja sećam. Da li je bio, nije Louis Vuitton, ali bio Barbie, nešto bilo u centru grada? Nije bio Louis Vuitton, ali hoću da kažem, uzeo sam njega kao jedan od najvećih premium brendova, upravo kao primer. Radimo mi na tome, imaćemo u budućnosti i to u gradu Beogradu, ali hoćemo da imamo ponudu za turistu koji je došao da spava u hostelu, koji je u prolazu, za turistu koji je došao biciklom, zato radimo i biciklističkih staza više i parkirališta za bicikle, naravno i zbog naših sugrađana motivišemo da pešaci i biciklisti dobiju prednost, da ne budemo grad automobila nego grad pešaka, kao što i zbog zaštite životne sredine i mnoštvo drugih stvari, ali da budemo i grad za premium turistu, onog koji želi da spava u Hiltonu, koji sad, na primjer, imamo, ili Hyattu, ili bilo kom drugom velikom brendu hotelskom, da može da šopinguje u najboljim radnjama, da jede u najboljim restoranima, s najboljim konceptima, što imamo u ovom momentu u Beogradu i možemo da se takmičimo sa svakim gradom u Evropi i svetu, sa našim, što se tiče našeg ugostiteljstva, da dobije nešto više u odnosu na primjer, naše prijatelji iz Budimpešte koji su na konkurenciji, koje pristižemo
iz godine u godinu sa noćenjima. Mi smo za prvih 10 meseci ovaj broj 2017. nismo ga prešli, ali smo vrlo blizu. Znači, mi sigurno u 2018. prelazimo taj broj, ali ajde sačekat ćemo da se završi decembar, pa ćemo imati tačnu računicu, ali se računa prema broju noćenja, to je najprecizniji način da se to izračuna. Mislim da ćemo biti skoro 20% ćemo imati u ovoj godini više turista nego u sledeći. Ne znam ako ste primetili da od 2012. je bilo, na primjer, 1.200.000 noćenja. Sad 2.179.000. Znači, da, raste broj. Ali da nije ovih tabloida, da nije ovih jet set strana, mi ne bi znali gde živimo. Mi koji smo se povukli iz tog noćnog života, mi ovo gledamo kao neku slikovnicu kako se živi u Beogradu, ko je gde bio i kakvi su uspesi. Pa evo i turisti kada dođu, oni prvo prelistaju dnevni list Kurir. Dobro. Odmah dođu na trafiku i kupe dnevni list Kurir i automatski, i Glosi naravno, i automatski se upute u to šta se dešava u Beogradu. Ko je glavna zvezda, tako je. Ali evo, u svakom broju Glosija izlaze ne da ukraden ono što mi je Gaddafi rekao, prati me ceo život. Čekaj, šta je on joj to rekao? Pa rekao je, dao je jedan odličan savjet. I ona se toga drži? Da, ona se pridržava tog savjeta i evo već godinama koliko je prošlo od njihovog susreta, ona i dalje se seća njegovih reči i nekako čuva to brižljivo za sebe, a naravno podelila je u ispovesti i u njenoj životnoj priči ekskluzivno za magazin Glosi, apsolutno sve ono što je razgovarala sa Gaddafijem i naravno sve ostale detalje iz njenog života. Koja je žuta štampa lansirala da mi je Gaddafi bio ljubavni, čemu smo se u kući svi smeli. Ja sam to velikog državnika upoznala 2006. godine. A govorilo se da je ona s njim u vezi... Da je ona bila sa njim mnogo ranije. Još od 80. godina. Kao devojčica je stupila u neku vezu. Da, tu su se kovale razne priče i naravno sve ono što je istina i svi detalji koji su vezani baš i za tu priču danas su u dnevnom listu Glosi. Verujte mi da ja neke detalje nisam znala. Evo snimak kad Neda ukraden daje Gaddafiju svoj CD. CD, tako je. Možete da zamislite koliko je to tada, u to vreme za nju bilo veliki uspeh. A i danas se o tome razgovara. Ali evo, uvek kad dođeš, mi te pitamo šta je novo sa Darkom Lazićem. Kaže, neću u invalidska kolica, teško prihvata da još ne može da hoda. Lazić nije želeo da ga voze na terapiju, već je hteo pomoću štaka da ode do sale, ali mu to nije dozvoljeno zbog njegove slabosti. Da li on uopšte može da stane na štake? Pa za sada ne može. Za sada se lekari trude da mu pomognu da osposobi svoju nogu i da generalno uradi sve ono što je potrebno da bi kroz mesec, dva mogao normalno da stane na svoje noge. Normalno da niko od nas ne želi da bude u invalidskim kolicima, tako je stanje i kod Darka Lazića. On se trudi, želi i radi na tome da se što bolje uz pomoć tima stručnjaka iz Selters banje oporavi i da stane naravno na svoje noge, a i da se vrati na muzičku scenu. Ali uspiju tokom mržnje na društvenim mrežama. Evo, jeste, to je nešto nevjerovatno. Darko Lazić kaže, čovek koji umjesto u zatvorsku bolnicu prebačen je u banju. Neki twitteraši kažu, bio je drogina, dobio najskuplji apartman u banji. Šta hoće ljudi? Pa evo, oni samo žele da... Uvek ima negativnih komentara i ljudi gledaju samo iz te druge, lošije strane da otežaju situaciju drugim ljudima, ali uvek se pitamo šta bi bilo kada bi oni bili na tom mestu. Prosto svako ima priliku. Darko je dobio drugu šansu, hvala Bogu. Nadam se da će iz svega ovoga izvući dobru pouku. On je u intervjuu ekskluzivno za Kurir, koji je prvi dao nakon tog nemilog događaja i rekao da je priznao da je kriv, da se kaje zbog svega što se dogodilo, da je srećan. Tako je, da je srećan zbog toga što druge učesnike nije povredio i da je on sam sebi napravio veliki problem. Naravno, verujemo mu da se opametio i da više neće divljati po ulicama. Ali ti znaš ono što drugi ne znaju, 30 godina na estradi Kebe. Da, tačno znam šta ćete da me vidite. I zašto Severina nije pojavila? To smo se svi to jedino ti znaš u državi.
To ni Keba ne zna, ni Igor ne zna, to niko ne zna. Tačno. Znam i to ću ekskluzivno sutra da objavim u dnevnom listu Kurir. Zbog čega Severina nije došla. Ne može danas. To je za naše čitavce sutra ekskluzivno u Kuriru, jer sam ja sinoć istraživala zbog čega Severina nije došla na Kebin koncert. Naravno, profesionalno sam ispratila taj događaj i bila sam sinoć prisutna na njegovom koncertu koji je zaista bio fenomenalan. On je bio odlično raspoložen. Videlo se da malo brine zbog toga što se Severina nije pojavila. Dakle, tu nešto se desilo, a ekskluzivno ću da otkrijem u Kuriru i šta. Sve u svemu, bilo je dobro, došlo je dosta njegovih kolega. On je na kraju napravio pravu feštu. Ko je pevao duete? I Tanja Savić i Zorica Brunsvik. Dakle, izveo je na scenu i publiku i... Sinanu Sakiću. Pa da. A imat ćete sutra ekskluzivnu informaciju i to što se događa i kod Sinana Sakića, odnosno njegove porodici. Tako da, apsolutno sve vezano za dešavanja naših najvećih zvezda. Ali evo, ovo pretplatečno raspoloženje, to je tradicija da prođe u znaku velikih koncerta. Puni su i Sava centar, i Kombak dvorana, i Štarka arena. Nema dvorane koja nije puna, a za Novu godinu najavljuju se trgovi i najveće zvezde, je tako? A već komentari su ko će to da plati. Evo, čitaš danas šta piše? To je kao komentari. Mislim, ja bi se samo na ove ljude koji su Darka, kome želim brzo oporavak i ja ga lično i ne poznajem, ali svako ko se desi nesreća, možeš samo poželiš brzo oporavak, puno sreće, snage da se povre posle nesreće koja može svakom da se desi. Meni stvarno nisu jasni ti ljudi šta je njima u glavama da se bave takvim komentarima. Uglavnom su oni skriveni iza nekih drugih lica i mislim da kad bi se bavili svi sobom i radili na sebi, da bi nam svima zajedno bilo bolje, da se malo pomažemo, se malo unormalnimo, da se osvestimo. Ja ne razumem, video postoje i neki političari koji su pozivali preko Twittera i na silovanje premijerke i to stvarno ljudi, ja sam tad rekao i ponovit ću još jednom, to je za psihijatrijsko lečenje. Taj čovjek radi na psihijatrijsko lečenje, kao i ovi koji komentarišu čoveka koji ima nesreću. Znači, čime se ljudi oni bave? Dajte, mislim, stvarno mi to nije jasno. Idemo na lepše teme. Ko će pevati za Novu godinu u Beogradu? Haris Džinović... Kada, 30. ili 31. 31. Znači, Haris Džinović, Bajaga i instruktori, Dejan Petrović, Big Bang, naravno Kovačević, Saša Kovačević, da njega ne zaboravimo. Imaćemo i filharmoniju, imaćemo i DJ-eve, mnoštvo dobrih programa. Trg otvorenog srca zbog radova neće biti kod spomenika kneza Mihajla. On će biti izmešćen ispred Filozofskog fakulteta s celom, naravno, knez Mihajlovom, kao i cele godine Obilićevom vencu koja je danas pešačka zona, ukrašena zona, šta god pričali i o lavirintu, tamo se dečice igraju, ja imam ćerku 2,5 godine i skoro sam bio tamo i tunel je mesto gde ima mnogo selfija, znači mi kao Skupština grada Beograda i rukovodstvo grada Beograda, ljudi koji se trude da u Beogradu ima što više programa, nastavit ćemo da uređujemo naš grad, nastavit ćemo bude još lepše, da imamo još više fasada, više pešačkih zona, mrzitelji neka mrze, mi ćemo da radimo, a vidimo se početkom 2019. godine, da vidimo koliko smo prešli sa brojem noćenja u odnosu na 2.179.996 koliko je bilo u 2017. godini. Borimo se za svako novo noćenje, borimo se za svako novo radno mesto, 76.000 je nezaposlenih, podsjetit ću naše sugrađane, 109.000 je bilo 2014. Rezultati su nesporni, ali još nismo zadovoljni, može to još bolje. Kažem, postoje tržišta koje nismo dovoljno probili, kao što je Ruska federacija, to je rusko govorno područje. Vidjet ćemo sledeće godine da li će biti povećanja. Vole nas Rusija, ali ipak više vole Pariz, London. Ali ne reklamiramo se dovoljno. Nema nas šta ko da voli. Mi moramo da se borimo, mi moramo da se probijemo i mi moramo da se reklamiramo dovoljno. I kad oni počnu da dolaze ovde u većem broju, to naše gostoprinstvo i taj naš duh, to onda posle ide, to kažu od usta do usta, reklama koja je suštinski najbolja. Hvala vam puno na gostovanju.